Take off, Nicky. Yeah. Nemoj sad. Aj, pomiri ga. Čuješ, da ja sa strane ovako stojim sa aparatom. Pogledaj, samo je izgasio lampu. Trznuo se. Samo se isparava. A kako se čuje bok je ovdje, ve? Ko osam se konja, ve? Ono, ne bi te izvanuo. Realno se kod jebote.